Međutim, bilo je vama teško igra kad dobijete 4 kartona u prvom povremenu, prvi 60 minuta, drugog povremena i 5. karton i 6. crveni, tako da je bio veliki pritisak na moje igrače. Mi smo uspeli na kraju da postignemo taj gol, međutim, igrači su se strahovito istrpili, tako da je popuštila koncentracija i pao je i prvo izjednačujući i ovo, mislim, po prikazu da je UFK Beograd zaslužio bod, ali život ide dalje, to je to. Čestitam radniku na pobjedi. Gledajući i spremajući se za ovu utakmicu, znao sam kakav nas posao danas čeka, da se UFK Beograd u poslednje 2 nedelje dosta, da žargonski kažem, utegao, da su se dosta podigli i pribojavao sam se ove utakmice. Danas je pokazalo se kao potpuno opravdano. UFK Beograd je odigrao jako disciplinovano i vrlo organizovano, što nam je mnogo otežalo posao, ali uz malo sreće smo uspeli do kraja utakmice da preokrenemo ovaj minus i pokazali da imamo karakter, i ovo je već 4. put da u poslednjih 10 kola stižemo prednost protivnika. Ovog puta smo to uspeli da preokrenemo i zbog toga smo svi veoma srećni. Ova 3 boda nam zaista puno znači. Kažem još jedan, počestam igračima, BO ekipa na fer i sportskoj borbi.